strukturi vašeg tela, mnogi ljudi ne zagledaju taj problem, odnosno nisu suočeni sa tim nekakvim stvarima koje su vidljive golim okom, ali ne obrati se dovoljno pažnja da je to zapravo jedan veliki pokazatelj u kakvom nam je stanje organizma. Evo, po vama se sada vidi da mi je leva strana totalno zarotirana, znači krenula napred, desna strana pala. Kompletno vam je vratni deo pobegao u desnu stranu i stoji ovako. Dakle, to su sve neke stvari koje ukazuju na to da je glavni vaš problem taj prvi vratni pršljen koji je izmešten. Malo pre sam vam i u toku našeg razgovora pomenuo, sad ću demonstrativno da vam pokažem šta sam vam zapravo rekao. Kada je atlas izmešten nazad, glava ide napred, videli ste ljudi koji idu ovako. Kada je atlas pak s druge strane izmešten ka napred, tad telo zauzima ovu posturu. Dakle, kičma postaje pravija, lumbarni deo je totalno opterećen, prave se razne skolioze, diskuske hernije i još bezbroj oboljenja za koje nismo ni svesni da je to glavni krivac za to, taj vratni pršljen koji teži svega 60 grama. A sad ćete vidjeti kada budemo namestili atlas, šta ćete zapravo uraditi. Sad ćete samo, pošto je situacija takva, morati da legnete na ovaj sto. Ovako. Tako je, da izgledamo tako da vidimo koja je noga kraća od koje. Ispravite se skroz i opustite se. Ovo možete slobodno da snimite koliko je odstupanje jedne od druge. Nakon tretmana... Ovo je kraće. Tako je, desna strana je kraća. Jeste imali problem sa desnom nogom ili sa levom? I jedna i druga. Dobro, ali možeš. Je li to maksimum? Još u desnu, još u desnu. Još u desnu. Dobro, ajte glavu u levu stranu. Pokretljivost nikakva. Okoštavanje u vratnom delu kompletno, pogotovo ova leva strana. Vidjet ćete nakon tretmana koliko će to biti mnogo, mnogo drugačije. Ajte glavu skroz nazad koliko možete. Još nazad. Još nazad. Da. I još jedan problem koji se tek sada vidi prilikom pokretanja glave unazad, to jeste da atlas ne funkcioniše kao celina sa kičmom. On kada pomera vratni deo, on gura glavu. A ne okreće ni jedan vratni pršljen. Ne okreće ni jedan vratni pršljen. Upravo zbog nekonekcije, da se tako izrazim, atlase i kičme. Sad ćete glavu da stavite ovde i vucite bradu što više ka vama. Opustite se u potpunosti, nemojte da se bojite. Sad prelazimo, eto, trenutku kada ćemo namestiti taj prvi vratni pršljen, što se već totalno drugačiji. Bradu vucite još ka vama. Sada još nekoliko pritisaka sa jedne, nekoliko pritisaka sa druge strane. Dobro, sad ćemo to i sa ove strane i završavamo. Sada ide glava skroz tamo, što je za prvi put totalno, totalno okej. Ustanite sada pa pustite neki to je slobodno. Odnosi se ispravno. Identično. Samo ruku. Što sada znači da tek sad... A bilo je ovako. Tako je. Bilo je skroz uvijeno. Što sada nije slučaj, noge su u potpunosti identične. Pusti samo ruke da vidim nešto. Skolioza je na ovoj strani. Tu ti je bilo, pre nego što smo radili atlas, tvrdo kao kamen. Sad to više nije slučaj zato što smo kičmu uspeli da vratimo.